Folk zvezda Sanja Đorđević sebično čuva svoju privatnost, iako bi imala mnogo čime da se podiči, osim bogatom karijerom. Ona uživa i u veoma raskošnom privatnom okruženju, ali nas je ugostila u fudbalskom balonu na domak Marakane, koji drži zajedno sa suprugom, bivšim fudbalerom Pericom. Vidi, mislim da je to negde malo sebično sa moje strane što sve ove godine tako radim, što sam negde lenja, što sam malo egoistična. A zašto je to tako? Verujem mi da u celoj mojoj karijeri taj medijski deo, taj deo kad ja snimim album, meni je to najteže padalo da ja to reklamiram. Jer ja kad dobijem dobru pesmu i kad ja uđem unutra, i to preradim u sebi, i tu energiju i tu ljubav osjetim, i ja znam da imam dobru pesmu, ja jedva čekam, ali to nije kliša, to istina, da ja idem, da ja to pevam, da se družim i da razmenjujem tu energiju s publikom. Stvar, to je moj život. Vrcava energija pevačice sa bogatom karijerom i brojnim hitovima najbolje se vidi u snimku koji ste upravo imali priliku da odgledate, a reč je o premijernom predstavljanju pesama sa njenog albuma izdatog 98. godine. Međutim, Sanja tvrdi da je čitava njena generacija pevača koju izuzetno ceni, međusobno u dobrim odnosima, da i dalje svi imaju energije na sceni, kao i da među njima nema sujete. I ti ljudi sa kojim sam ja godinama u početku snimala, ja sve te ljude i privatno jako cenim i volim. I tebe volim. I ja, ali verujte, mi smo ta generacija, to sad ste vi novinari nametnuli, znaš ono kao zbog medija, ovo on ovaj ne voli, ovog ovaj ne voli. Mi smo se toliko dobro slagali. Mi smo bili kao neka familija, svaki vikend putovali, družili se, pravili žurke, igrali, pevali. Među onima koje smatra tom svojom zlatnom generacijom izvođača je i Dara Bubamara, koja je odnedavno u vezi sa mlađim izabranikom, a upravo je Sanja jedna od onih koja je glasno podržala ovu vezu uprkos nekim negativnim komentarima neostvarenih i isfrustriranih ljudi u medijima. A za Daru? A za Daru? Pa mislim, ribetna, pa izgleda top. Izgleda top, uživa u životu, čekaj, ali čekaj, ako se neko na radio, od koliko godina ona radi, bre? Ona je rad. 16. godine, je li tako? 15. 16. Ali sam radi i dalje energije. I radi, da, klubovi, čekaj, bre, a znaš šta znači za jednu ženu toliko dugo raditi? Sve je sama zaradila, sve je sama stvorila, pa ima pravo da živi kako ona hoće. Žena je slobodna, izdržava svoje dete, svoj sama sebe izdržava, izvini, čekaj, kome da spravda. Ne odlazim ja od tebe, što za bolje znam, ja ne želim novi život, već da ovaj sačuvam. Iako je izgubila dom u Sarajevu, uspela je da čitavu porodicu okupi na adresi u Beogradu. Nikada nije bila tipična žena fudbalera, možda u jednom periodu dok je zbog suprugove karijere živela u Švajcarskoj. Ja mislim da mi koji znamo šta je forma, šta je suština, ja sam odavno to shvatila, jer onog momenta kad sam izgubila dom u Sarajevu, kad smo sve to pogubili kao dete, ne znam, 20 godina, i majka i sestre i svi, i stvaranje novog doma i to što smo stvorili i to što smo opet zajedno, to je nama postala svetinja, razumeš? I onda sam ja to negde htjela, to je prosto moj život i taj život ne želim da delim s drugim ljudima. Zašto bi ja to slikala? Zašto bi ja to slikala? Jer ja mislim da ono što suštinski je važno, to ja živim svojim srcem i živim. Iako je izgubila dom u Sarajevu, uspela je da čitavu porodicu okupi na adresi u Beogradu. Nikada nije bila tipična žena fudbalera, možda u jednom periodu dok je zbog suprugove karijere živela u Švajcarskoj.
više godina živim u Beogradu nego što sam živjela u Sarajevu, ukupno u inostranstvu, tako da, znači ja sam ovdje 25 godina. Gdje si živjela preko taj dana? U Švajcarskoj, muž mi igrao fudbal u Sarajevu, u Željezničaru, posle toga smo otišli u Švajcarsku i ja sam ovdje od svoje 25. godine. Kako se osjeća Sanja Žužička žara fudbalera? Samo da je... Bivši fudbaler. Dobro, znam. Pa evo kako se osjećam, okreni malo, evo kao čega ja živim. Evo, pogledaj. Okreni malo, sad tamo. Ali ne, ali mi baš zanima, pošto si van svi stereotipi, pa to te kažu žene fudbalera, jer tebe ne mogu sa pola njih zamisliti da sediš da piješ kafu. Znači, to je baš jest. Ono, one su, sad ne znam ovi imena, ali na primjer, to su ono tipovane žene po klubovima, koje su ono nabacivali razni opusti bom. A nisu, Ali dobro, da, jeste, ne bih da... Sve. Evo moja kuma. Ne, imam ja, imam dve kume. Ne, imam dve kume koje su udate za fudbalera, koje su, mislim, ima, poznajem jako puno žena koje su stvarno ne žele da se eksponiraju javno. Ti znaš one koje se eksponiraju javno, one koje se ne eksponiraju. Kad volim, volim ludo, najbolje što znam. I tvoje mane ja bih stavila u ram. Kad imam, dajem, kad nemam, otimam i kradem, da tebi dam. Poželjeli smo da sa iskusnom umetnicom analiziramo karijeru, recimo, Stefana Živojinovića, sina njene prijateljice Lepe Brene, kao i Brenine snajke Aleksandre Prijović, od skora Živojinović. Da ti kažem, znaš koja je tu razlika? Razlika je što je Stefan to bilo na kratko malo da se zabavi, pre toga je išao na fakultet, sad opet studira, on je jedno onako gospodče, njega zanima obrazovanje, to je bila njegova trenutna za... A Aleksandra je neko ko pjeva od 14. godine, ona više zna pesama, tad je više znala nego ja, od 14. znala. I ona je jedan vrhunski pjevač, ima hitove, mega hitove, znaš. Na pitanje koje se najviše sviđa među pripadnicima mlađe generacije na sceni, odgovor je bio vrlo jednostavan i očekivan, ali obrazloženje je potkrepljeno argumentima. Ceca Ražnatović je kuma, ali Anastasija Ražnatović zasluženo nosi epitet najveće zvezde mlađe generacije. Pa, znaš šta, ne zato što je naša, nego recimo meni pred Anastasija mi se sviđa. Sanja je međutim svoja na svome kada se pojavi na sceni i kada sa publikom razmenjuje energiju, a ne tokom ovakvih intervjua koji su veoma retki. Dva sata dok sam ja na sceni, znači ja krv svoju i znoj i ljubav i sve što imam ja njima pružim. Istinski, onako, iskreno, oni to osjećaju i zato je moj nastup svaki put puniji i puniji. Ja glumim sreću i kad sam tužna, trošim bogatstvo i kad sam dužna. Život je suro, da nema dalje, sve je to druga strana medalje. Zahvalni smo joj za gostoprimstvo u objektu čiji je vlasnik, a i na obećanju da će biti deo našeg specijala emisije Ekskluzivno, koji ćemo snimiti u nekom kutku njenog doma i to prilikom saznati mnogo toga nepoznatog o životu ove umetnice čija karijera traje veoma dugo i nije obeležena skandalima. Verujte, znači nešto i ne znaš. Sad mislim da ništa ne znam toliko informacije koje si rekao. Toliko znaš, to tvoje fotografsko pamćenje moraš nekako da onaj da kanališeš za svoje dobro.